Mi smo danas ovde iz dva razloga. Otvaramo zajednički radni prostor. Tom otvaranju su naši prijatelji sa Filozofskog univerziteta želeli da prisustvuju. Ujedno ćemo imati jednu panel diskusiju o stanju medija u Srbiji i sve teme koje, naravno, tu oblast mogu da dotaknu. Ono što je nama važno, mi smo nakon saradnje sa Rudarsko-geološkim fakultetom iz Beograda, nastavljamo saradnju sa akademskom zajednicom, zato što smo sa ZIP centrom već uspostavili saradnju sa akademskim zajednicama iz Bugarske, Italije, Španije i Irske. Sada mislimo da je red da krenemo sa našim resursima. Postoje puno studenata iz Pirota koji studiraju na tom fakultetu i mislimo da pre svega oni mogu da imaju benefit, a sa druge strane, programske aktivnosti fakulteta, programske aktivnosti Udruženja građana, osveženje, Kancelarije za mlade i ZIP centra jesu podudarne i zaista smatram da takvi memorandumi jesu jedna zdrava podloga za projektnu saradnju. Postoje razni pozivi, nije samo IPA fond, postoje nacionalni fondovi, postoji Erasmus na kome počinjemo da radimo zajedno i mislim da zaista ova saradnja može da urodi plodom, pre svega zbog toga što je Niš blizu, postoje mnogi mladi Piroćanci i Piroćanke koje studiraju tamo i koje od toga mogu da imaju korist. Pre svega moram da naglasim da je ovaj projekat finansiralo Ministarstvo omladine i sporta, da ga sprovodi Kancelarija za mlade u Pirotu. Zajednički radni prostor zamišljen je da posluje po principu impact hubova, co-working space-ova širom Evrope. Mi smo udružili resurse, grad Pirot i Ministarstvo omladine i sporta. Imamo veliku želju da pre svega ljudi u IT sektoru pronađu svoje mesto ovde i da otvaraju nova radna mesta za sebe i za svoje prijatelje iz Pirota. Kao što je i sam gradonačelnik najavljivao u prethodnim mesecima, zaista želimo da pružimo ne samo zajednički radni prostor, već uslove koje ne pruža ni jedan grad u Srbiji mladim ljudima u tom sektoru, zato što pored poljoprivrede kojom se već bavi i kancelarija i udruženje građana osveženje, smatramo da je IT sektor resurs koji trenutno zapošljava puno ljudi u Pirotu, oni su trenutno nevidljivi, ne zbog toga što oni ne umeju da promovišu svoj rad, već zato što verovatno do sada nije imao ko da ih okupi i da zajedno predstavi njihov rad kao i da, ili tako, dobijemo nekakvu novu vrednost. Svako ko bude došao ovde imaće identične uslove kao i svi stanari ZIP centra, znači struja, voda, grejanje, brzi internet, sto, kancelarijski prostor, pravni konsulting, ekonomski konsulting, marketing, zajedničko nastupanje i sve ono što podrazumeva jedan biznis inkubator. Ovo je nastavak onoga što ZIP centar uspešno radi već 4 godine i zaista mislimo da pored Omladinsko-kulturnog centra gde se sada nalazimo, drugi deo aneksa sportske dvorane Kej dobija pravi smisao u omladinskoj politici i nadamo se najboljim. Mi smo raspisali javni poziv već mesec dana ide na medijima, mogu da dođu svakog radnog dana od 8 do 14 sati ovde lično, mogu preko e-maila zipcentar@gmail.com, udruženje.osveženje@gmail.com i naravno mogu preko našeg portala na Facebooku, ali opet mislim da je najozbiljnije i najbolje živa reč da dođe ovde da se vidimo i da vide šta zapravo mi pružamo. U ovom našem zajedničkom radnom prostoru oni će moći da imaju svoje Skype govornice, moći će da imaju svoje mesto za rad, mesto za zajedničke okupljanje, salu za sastanke, mesto gde će da pripremaju svoju hranu i još neke pogodnosti koje ćemo u saradnji sa gradom pripremiti u narednom periodu.